Sledimo pamćenje od čelika palestinskog pesnika Mahmuda Darviša. Ovo je Sumud Srbija, a vama govori Gojkovica. Imam jednu divnu bolest zvanu beskonačna nostalgija za Bejrutom. Ne znam zašto i znam da Libanci ne vole kad im tako hvale grad, ali Bejrut ima posebno mesto u mom srcu. Ovako je govorio pesnik u dane kada je i van pesme mogao da prizna šta voli, a da to ne mora opravdavati ni zanosom, ni poetikom. U tu radionicu misli i laboratoriju raznih književnih i političkih struja koje su se međusobno nadmetale, ali istovremeno i živele zajedno, Darviš dolazi 1973. u posebnom stvaralačkom naponu, ali kako i sam priznaje, nažalost, izbio je rat i mislim da se moj poetski rad tada zateturao. Libanski građanski rat trajao je od aprila 1975. do zvanično 1990. Darviš iz tog perioda izdvaja samo jedno delo. Ono je njena slika, a ovo je samoubistvo ljubavnika. Ali je činjenica da je u to vreme napisao i više angažovanih pesama koje su, priznaje se, više uticale na širu publiku nego na poeziju i njene tokove. Sada, kada je pesnikov opus zaokružen, međutim, bejrutski period se može posmatrati kao i vrelo motiva i čvorište poetike Mahmuda Darviša. Ovo se tvrdi bez uzimanja u obzir faza na koje se obično deli pesnikov rad. Svedočići o Libanu posle aprila 1975. Darviš sve svodi na 5 reči: krvoproliće, bombardovanje, smrt, mržnja, ubistva. I veli da je to ono što je dominiralo horizontom Bejruta i da je zamaglilo i njegovu panoramu. Mislim da je građanski rat u Libanu omeo mnogo kulturnih i intelektualnih projekata koji su dotad vladali Bejrutom. Ljudi su se polarizovali na razne, kontradiktorne i zaraćene frontove. A prijatelji? Neki od mojih prijatelja su umrli tamo i morao sam da im pišem tužbalice. Prvi koga sam izgubio tamo bio je Hasan Kanafani. Hasan Kanafani, palestinski pesnik rođen u Aki, poginuo je u napadu Mosadovog automobila bombe u Bejrutu. Bio je vođa Narodnog fronta za oslobođenje Palestine. Šta nam pobeda ovde znači? Nikada ne bežeći od odgovora koji podrazumevaju i iskazivanje stava, Mahmud Darviš je od početka sukoba govorio da je pesimista kada je reč o njegovom ishodu i pitao je glasno jesmo li mogli da kao Palestinci ne budemo uvučeni u libanski građanski rat. Zvaničan odgovor je glasio da se njegov narod samo branio i da nije želeo da bude marginalizovan, na šta pesnik kaže: pogrešili smo u Bejrutu kad smo unutar države stvorili kvazi državu. I priznaje, sramio sam se pred Libancima zbog kontrolnih punktova koje su Palestinci postavili na libanskom tlu i kada Libanac mora da pokaže svoju ličnu kartu. Sve se to takako dalo objasniti, imalo je svakojake isprike, ali ja sam uvek osjećao stid. Uvek sam se pitao, čak i pred prijateljima koji su bili fanatici kada je reč o palestinskom pitanju i narodnom pokretu, šta znači pobediti u Libanu. Bio sam opsednut ovim pitanjem. Pretpostavimo da smo okončali rat i da smo pobedili, ali šta nam pobeda ovde znači? Da okupiramo Liban i preuzmemo vlast? Osjećao sam jaki pesimizam i nisam napisao ništa o libanskom ratu osim nekih stvari polukritičkih. Sve je na izgled počelo jednim napadom na crkvu, čime je otpočeo beskrajni krug verski motivisanih odmazdi. Par dva filma o ovom periodu referentnija su od istorijskih pregleda za razumevanje Darvišovog iskaza i stava.
To su Zapadni Bejrut i Nadžil Ali. Nadžil Ali je palestinski karikaturista, tvorac Handale, Gorčila. Govoreći o ratu u Libanu kao svedok, kao čovek kome su fakti koji su predmet izučavanja ovog sukoba realije, tačke u vremenu o koje se oslanja ono o čemu svedoči, Darviš ne zaboravlja da pomene pozitivne efekte palestinsko-libanskih međuodnosa, naročito na polju društvenih nauka, kulture i izdavaštva. Osobito pominje časopise Palestinsko pitanje i Al-Karmil. Palestinsko pitanje je kvartalni magazin koji je osnovao Palestinski istraživački centar, koji je osnovao PLO i objavljuje članke iz politike, kulture, ekonomije, međunarodnih odnosa itd. Prvi broj je izašao 1971. u Bejrutu, a potom se redakcija seli u Nikoziju na Kipar posle napada automobila bombe na centar u februaru 1983. kada je ubijeno 8 službenika, a sa radom nastavlja u leto 1985. i izlazi sve do jula, odnosno avgusta 1993. kada se gasi zbog finansijskih poteškoća. Novembra 2011. rad časopisa je obnovljen i od tada izlazi u Ramali. Al-Karmil ili Al-Karmel je palestinski književni časopis koji je imao sudbinu sličnu palestinskom pitanju, budući da je prvi broj izašao u Bejrutu i da se sedište prenelo u Nikoziju, a danas izlazi u Ramali. Karmel ili Karmil je planina u blizini Haife, a zove se i Ilina planina.